Imam samo ovo mesto, nemam drugo, tako da... To je to, idemo dalje. C. Koje bi smo mogli sad da zauzimo? Ajmo C, C, C. Vidim dosta našeg tima već ide na C, tako da bi bilo poželjno da gledam ispred sebe. Dobre. Ne, ima ih još, beži. Gdje ga ja živim, živjeli su ga, najs. D, vraćaj se na D sad. Ljudi, D. Vraćamo se na D. Aj, valjda će uspjeti sam. Da čisto sumnjam, ali pokušat ću, vredi pokušati. Ajde, polako. Ok, jedan pao. Ljudi, help. Što je lik imao? Znači, ne bi bilo pametno sad da gledam šta je imao. Ali ćemo ući, jao. A svali ima lik. Dobra puška. Če mi neko živjeti, neko se spavnu ovdje, možda me živim. To, hvala. Jeste vidjeli onog što je skakao? E, pogled, ne, jedan leđa neko. Dobro, ajde ga ja živim. Ne, neko je pucao sa šotkom ovdje još. Ustani. Dobre. Dobro, držimo se koliko toliko. Nije baš najbolje sa skorom, ali, ono, to se uvijek može bolje. Okej. Ajde mi da zauzimo samo ovo. Objective Delta, zauzimamo Deltu, ljudi. Nema metkova, bre. Ima neko metkova, stavio neko metkova uopšte. Nema metkova, niko nije stavio. Šta ću raditi, ja sam uliko malo metkova. Znači, evo ih ovdje na killu. Nema ići. Ovo nima sreće. Sad neću imati. E, sad dolazi do tog dela da meni treba municija. Ljudi, municija. Jer ima neku fucking municiju. Energija. Ljudi, municiju, da li ima neko... E, prijatelju. E, hvala. Eto, dobili smo municiju. Dobro je, dobro je što sam dobio municiju. Sad će ovdje nekud izleti. Dobro, jedan manje. Charlie smo izgubili, no, to je helikopter. Kriv za to, ajde gasi na laser. Idu, i ovo ljudi. Jo, srčka me strefi. Upliši me. Uzimaju nam, brate, i B i... Dobro, D držimo, mi smo u sredini sad, ono. Dobro, ovaj puca ne znam sa čim. Ali, kako vidim, ni D baš ne stoji najsjajnije. Nikako ne stoji baš najbolje. I onaj tamo riknuo, fuck. Ok ljudi, sad baš se vidi da ne pričam tako puno, ali zato probam da rešim ovu situaciju ovdje. Nije laka situacija, ima ih. Ok, ovo već nije lako ovdje. Gdje će nam zauzeti? E, ne damo gdje, brate, pa gdje je naš? Jednog sam ubio, došao mi s leđama. Fak, ajde neko revive. Ipak sam bio iza kamena, valjda može neko revive. Ništa, ne, neće biti revive-a. Nema veze. Spavnat ćemo se ponovo na in combat. Ajde ponovo ovdje, ne znam gdje su. Ovdje, ali ako bi ja došao...
Ovde. Ajde. Jao, bomber, brate, bomber mu, what the fuck. Če neko da mi revive i meni onog. E, dobio sam se iza granatu. Neko revive. E, stvarno ste. E, ako ponovo taj bomber dođe, ajde opijavu da živim ovog. Ne, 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 revive-o sam. I ubio sam ovog. I revive-o i ovog. I sad malo da ubijem i ovog. Neće li puta, zašto neće iz prve da puca kad ja izvučem pištolj? Stiskao sam kolude, nije te da puca. Jebi ga. Sad sam izigrao zato što ću da revive-em. Fuck. Nema se. Idemo dalje, ja nisam treba. Ovdje se spavnem. E nam je baš u katastrofa situacija, ili tako? Da, zauzimaju nam E, ali helikopter ovaj me jako nervira. Uzet ću RPG ima da ga skine već jedno. A, GG, sad ću mi pregaziti vozilu. Vidi ga što ovo. Rus me ubi. E, ajmo na F. Ne znam, ovo nije bilo dobro, ima da izginem ponovo, ima da izginem, brat. Ne znam ni odakle, ali... Sad sam skontao, ne vrede da se spavnujete ovako na deo koji oduzim, zato što ne znate odakle su, gdje su, šta su. Tako da više neću tako da se spavnujem, nego idem tu gdje je naše, pa idem na njih. Evo, primjer kao ovo, i sad napadam ona. Tako, ja mislim, najbolje i najlakše. Jer sad sam sjebao i skor. Dobro, šta je tu je? Ajoj. Gle, gle, može ispod da se sakrije. Prijatelju, hvala za... He, ne znam kako je uspio, ja ne mogu. Možda sam previše jeo pasulje, pa ne mogu da stane. Barem mi da zauzim ovo i to je to. Gde sad da begamo? Ajde. Ovo imamo, znači tamo, od Andena dolaze, od dole. Vidio sam na mapi. Cijenaš, znači idemo mi na gore. Sad samo na gore cepamo. Ne znam da će ih biti ovdje uopšte. Biće, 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 i tekako, ako neće. Ne vidite od ovog zelenina, ali baš ništa gdje. Da samo leži nijedan čovjek, pa ne bi ga vidio, nima šansu. To je ono. Kao što sam imam primjer ovog sad video. Ima da ga... A, vidio ga još jednom. Nema šanse, ljudi, jako, jako, jako se vidimo ako ovako trčimo. Znači ima da me skine neko... Mnogo se vidimo. Ono. Okej. Okej. Ovo, idem ja sam do zauzu. Ajde, ljudi, pomoć. O, ništa od pomoć. E, ovdje nije loše mjesto. Glasi laser da me ne vide. To je to. Okej. Ne, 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 evo već zna da sam tu, brat. Kako ga sad nisam ubio? Napad ne mogu sam, brat. Znao što se squad nije spavnuo na mene, ne znam. O, dobro, ajde, buz na aktivno. 200 XP, nekako. Ajmo... Da li se ovdje spavnujem ili... Pa ne vredi, ajmo pa s helikopterom. I jao, tek sad vidim ja šta je ovo od mape. Ok, ima da me skinu ovdje, moram brzo neki zakon da nađem. A to baš i neće ići najlakše, da evo već me neko puca. Šta je bilo? Bre. Ljudi, treba mi pomoć, ali pod hitno. A, bukvalno. Rikni bre više. Ok, to je moj. Moj helikopter, iskače i helikopter. Eto, već nije moj helikopter. Ok, vidio sam ga na vreme. Brzo rivo. Ne, rekao snajp, beži. Samo da znam, zauzmi, dobro, zauzio sam poziciju. To je bitno.
Jebem ti sranje koliko ih. I mnogo je otvorena mapa, ne, ne možeš da se sakriješ. What the fuck, je preživao jedan možda? Nije. Ne bre, što? Okej. Okay. Reload. U ljudi, pa ne, nisam baš... Ono, zadovoljan sam, okej. Okay. Okej okay, mapa. A mnogo je otvorena, znači to, to je stvarno. Mnogo, mnogo je otvorena, i jao, koji sam. Da li to uzemo snajpe, ne bih rekao, ajde živimo ovog. Ajmo sajmo ovom da pomognemo. Šta rade? Šta je bilo? Foxtrot. Deru nema se to. Ajde zauzimo mi prvo ovo. Izvinite što kašljam, ali... Jebi ga, tako vremena došlo. What? Šta ti ovo je? Nikako digali ili ono novo, da znam, trebam sad ubijem jednog sa onom velikom onom drndačom, ona velika puška, tako da ću sad to doradim. Ne znam gdje je. Brate šta je ovo, ko nas dere toliko? Gledaj, jedan lik ubi sve nas. Dođi bre mamicu ti tvoju, to je moj, ok, ubili se ga verovatno. Jurko, što se desilo, sve nas ubio. Ali ona je lik sa helikopterom, e sad, sad. Došla sleđa lik. Jo, gledaj koliko ih. On ne bi ni preživio. E sad, pošto sam ubio jednog, to je sve sam uradio verovatno za tu novu pušku. 25 dolara, sad ću uzeti ovo i uzet ću neku, ono, šta mi treba za ovo, nema veze, to sam neću oduzem, nego mi daj, trebam da ubijem nekog sa, ajde uzet ću ovu pušku, sve mi jedno sad koja je, dobro, uzet ću tu, može laser, ovo ću ostaviti, e sad moram da ubijem jednog da bi dobili novu pušku, tako da ću ja uraditi to sad, nego pitanje gdje se spavnovati. Znači ova puška nije baš neka, mnogo trese, ali eto, probat ću da ubijem nekog svoju. Ubit ću sigurno. Samo je pitanje vremena. Kako mi se sviđa kad timovi, pogledaj koliko nas ide, 1, 2, 3, 4, 5, znači 6, 7 nas napadaju jednu teritu, znači ovo, pogledaj koliko nas je, cijela kolona, kolona. Idemo, juriš. I eto, sad ćemo zauzeti ovo ovde. Samo ja nekog dubijem već s ovim. Oho, evo ga. To, imam jedan kill. To sam samo trebao. Znači jedan ga još. Vidite, dobro je ova velika krna, znači imate metak ovo ako hoćete. Idem pucati u to, nemoj da se ubije C4 mina. Oho. Ok, idemo ovde. Vidimo kako je se... Fuck. Gdje da reloadujem bre? Ok, on je mrtv. Ok, to je to. Inače, nikad nisam koristio ove velike krmače, znači ono, nisam neki ljubitelj. Ovih, volim assault rifle, uvijek sa njima idem. Tako da... Okej, treba se šunjati malo, jer ih ima uglavnom svugde. Ajde dođemo ovdje, zauzemo mi ovu poziciju. Imamo dobru šotku, ako nas neko dira. Koliko imaš tiketa? 400, joj, opet smo u gubitku. Dobro, nisam treba uzeti šotku. Ali dobro. I šta je ovaj lik imao da me nije ubio? A, okej, jasno mi je. Deagle, jao ljudi, kako ja čekam vidjeti da ključa moj Deagle. Pa to je nešto nemoguće. Ali ne znam, treba mi dosta stvari za Deagle, tako da vidjet ću posle. Pa da vidim šta mi treba za to je. Jeboti! Ko mi ubi? To nisam ga ne vidite ljudi od ovolikog zelenila, ništa se ne vidi.